Nikad! 20 dinara, ajde. Sad će neko da mi da, ajde. Ne može. Alright, Daj dupu! 20, 40, evo već će mi da. Ajde. Još ovo i šlapenzi. Teka Na pauze. je. Na bicikli. A to je 20 dinara je ovo jedno. 20, 40. Stavi tamo. Stavi žeton. Sad, ajde, 20, 40. Stavi žeton za trambolinu. Gle ove, brate. Što vrište im. Ajde, ali da se voli iskaže. 20, 40. Stigni! Ne može samo 25. Evo, 20 kinci bira spajsa. Prekini! Ne, prekini! 20 dinara. Sitno! Sitno, 20 dinara. A, brate. Skupa ova muzika, da. To! To!